Sestre i braćo, svi saborci protiv ovog zla, šaljem vam najveću moguću zahvalnost zato što ste skupili $92.000 za autoprevoznika Milomira Jaćimovića. Pokazali ste svima da stojimo iza svakoga ko se bori za istinu i pravdu. Nastavljamo još jače da blokiramo sve gradove dok zlikovac ne raspiše izbore. Milomirov advokat je obavešten o protokolu transfera novca i čim Milomir bude bolje, rešavamo transfer. Iako postoji momentum da se skupi mnogo više novca za Milomira, ova akcija će se zaustaviti na $100.000 iz sledećeg razloga. Narednih dana će, nažalost, biti još sličnih slučajeva za koje ćemo morati da skupljamo novac kako bi ti ljudi sagradili nazad svoj život, primili naše poštovanje i vratili nazad dostojanstvo posle povreda koje im je direktno naneo Vučić, bezosećajna gnjida. Sutra svi gomila vode u ranac i u blokade do pobede. Pumpaj!